O, stigla kafica. Stenje valjak i cp, uglove sa četku, lepo, ono, ja sam to ne razumijem, ja bi okričio, znaš, Ovo ti dali u prodavnicu. Ovako ti dali u prodavnicu. Idemo u kafanu večeras, pa razgovaram, mesto rezervišem. Ću ti krečenje, stelo im da Bog da. Dejane! Će mi platiš ti, jer će me podmićeš sam. Kafanu. Dejane! Živjeli kafica, dobra kafica, ajde, polako. Šta je bre? Šta me budiš? Ma snimamo bre muziku, snimamo. Ma dobro bre, ajde tamo bre. Još Sony, piše Sony, evo mikseta, Power piše. Ovo je video mikseta, ne audio. What's up, man? Ja, nastavili bre. Oh, good, ja, sedite. Koga bre da vas pitam? Već sam došla. Tuzom. Uvijek sam skakao, nikad nisam plakao, život me je tukao, nikad nisam kukao. Uvijek sam skakao, nikad nisam plakao, život me je tukao, nikad nisam kukao.